Milorade, možda mi dodaš zmiju? Pa da ti dodam, ne bih. Dajde, dodaj. Doktor Jekyll i Mr. Hyde. Doktor nek te dodaj. Što mi nećeš da mi dodaš? Bravo, majstor. Šta, plašiš se da... Pa daj, staj, ajde da se ne plaši mi, da pokažem. Dajde da se vratimo ovaj... Da pokažemo gledalce. Ajde, spušmi, ajde. Vrati mi je. Evo. Daj meni malo. Evo, dajem tebi. Aj, da se vratimo, kako izgleda. O, Bože, ti posluk. E, da, posluk ima... Prvi put sam uhvatio zmiju u ruke. Eto, dobro.